Dobro jutro, Denise. Drugi put, tako je. Mi se nalazimo u dvorištu predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, vrtić Lane iza nas. I zaista pričamo o jednoj lepoj temi, a to je upis dece u vrtiće. Direktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Počeo je upis, evo da čujemo koliko mesta ima za naše pirotske mališane. Upis je počeo kao i prošle godine aprila meseca. Od trećeg je krenuo upis do kraja ovog meseca. Roditelji imaju vremena da se upišu, da uzmu dokumentaciju koja je potrebna za upis. Inače imamo trenutno samo 140 mesta, mislim na celodnevni boravak, s tim što pripremni preškolski znamo da je obavezan, za svu decu imamo mesta. Koliko deteta, odnosno roditelja je zapravo zainteresovano za upis dece u vrtiće? Šta je sa listama čekanja? To je prosto neizbežna tema. Lista čekanja septembra meseca 2017. bila je 55 deteta. Sad trenutno vidjet ćemo posle upisnog roka koliko dece će biti na listi čekanja. Roditelji su vrlo zainteresovani, naravno. Za ovih nekih 5 ili 6 dana, od kako već teče upis, imamo 140 prijava. Što se tiče samih vrtića, tu je bilo dosta i donacija, pamtimo i donaciju Fondacije Ana i Vlade Divac. Zaista radite na uređenju kako onog spoljašnjeg dela, tako i unutrašnjeg. Otkud vam te ideje? Su kreativne vaspitačice, vaspitači? Pa naravno i vaspitači, mogu da kažem i ja sam vaspitač po struci. Gledamo da ulepšamo prostor, ne samo unutrašnji, nego i naša dvorišta radi svoje dece. Uredili smo Neven prošle godine. Sad je u planu crvenkapa i prvomajski cvet, lane i bambi već smo sredili. Nasadili smo 100 sadnica decembra meseca. I sami nešto radimo što možemo sami, bez donacija, znači farbamo ograde, ulepšavamo naše zidove, unutrašnji prostor takođe. Pričamo o broju dece, šta je sa brojem zaposlenih? Mi u Pirotu imamo visoku školu strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Kakav nam je kadar u predškolskoj ustanovi? Znamo da je zabrana zapošljavanja, nemamo dovoljan broj vaspitača. Imamo listu čekanja, kako ja to kažem, i vaspitača i dece. Žao mi je, ali nije to samo kod nas, to je u celoj Srbiji. Inače, ove godine mogu da kažem da je nama ministarstvo dozvolilo da uposlimo tri radnika. Među njima je jedan vaspitač, što nam mnogo znači. Na koliko deteta, koliko vaspitača ide? Ukoliko vaspitač radi u celodnevnom boravku, normativ je za jednu grupu dece 24 do 25 dece, rade dva vaspitača, međutim naše grupe su iznad normativa, pune su nam grupe, imamo preko 30 dece u svakoj grupi. Praznici, kada su praznici, sva deca imate neke priredbe, imate predstave, zaista dosta aktivnosti. Šta je ono naredno što će se raditi u samoj predškolskoj ustanovi? Predstave imamo kao što smo imali ranijih godina i rekli smo vaspitači su vrlo kreativni, imaju mnogo, mnogo ideja. Obeležavamo sve moguće i manifestacije što se tiču i grada i uopšte unutar naše preškolske ustanove. A nadalje šta imamo, imali smo dan ustanove, imali smo jednu divnu manifestaciju veliku, po prvi put je učestvovalo preko 600 deteta u našoj hali Kej. Učestvovali su i mlađi uzrasti, što do sada nije bilo. U buduće, naravno, vaspitači po svom nekom programu i planu imaće svoje priredbe, zavisi i od deci, od vaspitača i od roditelja. Direktorka, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Denise, evo čuli ste koje su to aktivnosti bile i koje će biti u narednom periodu.